Evo nama sada jednog satiričara, svakako najpoznatijih satiričara sa kraja 19. veka. To je Radoje Domanović, iza njega su ostale pripovetke kao što su Stradija, Danga, Vođa, Marko Kraljević po drugi put među Srbima, Mrtvo more koje je sada pred nama. Šta je to satirično delo? Satirično delo je delo u kome se ismevaju mane i pojedinaca i društva, one se izvrgavaju ruglu. Jedan satirični pisac ili pesnik, jer satirično delo može biti napisano i u stihu i u prozi, zapravo prikazuje negativnosti jednog društva i služi se određenim stilskim sredstvima da bi to naglasio. Pa on koristi i alegoriju i metaforu i simbol, a ono možda što do sada niste čuli, to je ironija kada kažemo nešto drugačije od onoga što mislimo. A sada da nešto kažemo o Radoju Domanoviću, što bi možda bilo interesantno, jeste da je on takve stavove o društvu iznosio javno i da je često zbog toga bio prinuđen da menja posao, pa je neko vreme radio kao profesor, da bi onda morao da zameni svoj posao, bio je u ministarstvu, pa iz ministarstva otišao negde drugde, znači jednostavno nisu ga uvek prihvatali zbog onih ideja koje je iznosio, a prikazivao je Srbiju 19. veka i vladu Obrenovića. Pokrenuo je jedan satirični časopis koji se zove Stradija. Ja bih vam preporučila da pročitate pored ove pripovetke, ovdje imate samo odlomak, jednu koja je meni najinteresantnija, to je pripovetka Vođa, koja govori o jednom Nikoli Pašiću, čuli ste sigurno za njega, on je bio vođa radikalne stranke i o tome kako je čitav narod pošao za njim ne znajući ni kuda ide. Neću vam otkrivati šta se dešava u delu, vrlo je interesantno, znači grupa naroda prati jednog starca, a kakav je taj starac vidjet ćete ukoliko pročitate delo. Zanimljivo je i ovo Marko Kraljević po drugi put među Srbima, pa pošto smo radili pesme o Marku Kraljeviću, mogli biste i vi da izmaštate pre nego što pročitate ovo delo, da vidite šta bi to Marko Kraljević danas promenio. A sada pre nego što počnemo da analiziramo ovaj odlomak, da vidimo da li znate vi šta je to Mrtvo more. Sigurno znate da postoji Mrtvo more, u stvari to nije more, to je jedno slano jezero koje se nalazi na Bliskom istoku između Jordana i Izraela i koje je poznato po svom salinitetu. Šta to znači? Po količini soli koja se tamo nalazi, tako da tamo ništa ne uspeva. Ako odete na to jezero koje zovu Mrtvo more, vi ćete samo da plutate, nećete moći da plivate, će taj salinitet, ta količina soli da vas podigne. Inače, ta so je lekovita, pa se ljudi kad izađu, oni se ne tuširaju, ostavljaju tu so na sebi. Isto se mažu tim blatom sa Mrtvog mora, o tome ste verovatno i čuli. E sad, pošto smo vas ovako uveli, da vidimo da li je ovo stvarno neka priča o Mrtvom moru ili je to zapravo jedna metafora. Smo rekli da se satiričari služe metaforama. Ovo je svakako metafora. Ja ponekad kada uđem u odeljenje, moram da vam priznam, kažem baš ste Mrtvo more. To bi značilo da se otprilike ništa ne talasa, ništa se ne dešava. I ovde je Radoje Domanović opisao jednu sredinu koja je učmala, zaparložena. Šta to znači? To je znači sredina koja apsolutno ne dozvoljava da je bilo šta poremeti. A razmislite vi sami koliko smo i mi kao ljudi skloni tome da nikako ne izađemo iz svog šablona, da ne odemo nigde dalje jer nam to ne odgovara, to nas remeti, bilo šta što je novo iziskuje naš neki trud i rad. Tako da je ta sredina i pomalo lenja. U tu sredinu, u to Mrtvo more, dolazi pesnik, slikar i naučnik. U vašim čitankama ne znam da li imate sva tri odlomka, imate možda verovatno ovo vezano za pesnika, njemu je najviše pažnje posvećeno, ali sve jedno, sva tri dela zapravo govore o istom problemu. Pojavljuje se taj pesnik koji objavljuje pesme. I sad ni po čuda počinju da ga ljudi kritikuju, a nisu ni pročitali te pesme. Često smo skloni da lepimo etiketu na ljude, da donosimo zaključke i pre nego što smo uopšte bilo šta saznali, pre nego što smo omogućili tom nekome i da dopre do nas.
I onda ljudi počinju da me komentarišu koješta, pesme, to su trice. Ili kažu, ma ko je on da piše pesme, mogao bih ja bolje da napišem. Znači, počinju da menjaju stav o njemu, a do juče su sa njim zajedno u kafani pili piće. E sad, to propadanje ovog pesnika koji se pojavljuje u jednoj takvoj učmaloj sredini je prikazano gradacijski, jer prvo ga oni omalovažavaju, a da kažem nisu pročitali pesme, a kasnije već ide jedna tortura. Šta se dešava? On je te pesme posvetio svojoj verenici i onda se javlja otac te verenice koji piše jedno privatno pismo pesniku i traži satisfakciju. A ako mu ovaj ne pruži satisfakcije i zadovoljenje, on će ga prebiti. Znači, počinje i da mu preti. I na kraju ide treći deo, kada ide jedno poslovno pismo koje nadležni, znači oni kod kojih radi ovaj pesnik, upućuju u ministarstvu gde se traži premeštaj za pesnika. Pesnik ne samo da ga osuđuje javno mnjenje, nego on gubi i posao i na kraju se o njemu ništa nije ni čulo. Znači, on propada. Jednostavno, to javno mnjenje dobija satisfakciju, dobija zadovoljenje, a on nestaje. Znači, njegovo propadanje je prikazano gradacijski. Ujedno bih vam skrenula pažnju da možete da koristite ovo privatno i poslovno pismo kada nekad dobijete za domaći zadatak da napišete neko privatno pismo, da vidite formu koja je data u ovom tekstu, ili poslovno pismo da vidite po čemu su one slični, a po čemu se i razlikuju. Posle pesnika, mislim da to nemate u čitanci, pojavljuju se slikar i naučnik. Dela slikareva isto tako niko ne gleda, svi ga omalovažavaju i isto se dešava i sa naučnikom. Šta bismo za kraj mogli da izdvojimo kao neku poruku koju ovaj tekst nudi, to je da je pisac želeo da prikaže jednu površnu sredinu koja nema razumevanja za bilo šta što je novo, nema jednostavno osjećaja ni želje da prihvati neke novine i da prihvati nešto što zapravo oni ne razumeju. Govori o jednoj vrsti omalovažavanja ljudi, omalovažavanja a priori, kao što sam već rekla, unapred, bez ikakvog ličnog prosuđivanja, ličnog suda. Interesantno je da dok čitate delo, vi možda nećete shvatiti da pisac to osuđuje, znači on se koristi, kao što sam već rekla na početku, ironijom. Ironijom prikazuje sve te negativnosti. A vi biste mogli da razmislite da li biste vi neke pojave u današnjem društvu mogli da prikažete na ovaj satiričan način. Pa bi moglo da bude tema vašeg razmišljanja ili nekog zadatka za i protiv. Šta je ono što vam se u našem društvu dopada, a šta je ono što biste eventualno promenili?